Početak pregovora sa Evropskom unijom o pristupanju naše zemlje Uniji je dobra vest za privrednike, ali kako je izjavio predsjednik Privredne komore Vojvodine Ratko Filipović, potrebna je i doza opreza. O tome da li će početak pregovora uticati i na pokretanje privrednih aktivnosti, Filipović je rekao. Datum je donet ranije, počeli su pregovori juče, danas su već nastavljeni aktivnim radom i to je nešto što je izuzetno važno za celo srpsko društvo, naravno za privredu Srbije, ako posmatramo Evropu kao evropsku ekonomsku zajednicu, a mi privrednici pre svega to posmatramo kao evropsku ekonomsku zajednicu, bez obzira što je Evropa značajno šira, širi pojam, ozbiljniji pojam je Evropska unija, ali ekonomski gledano Srbija u ovom procesu privreda Srbije će dobiti mnogo toga, međutim moramo biti realni da to ne može preko noći, da to ne može bez ozbiljnijih rezova. Suštinski ovo je obaveza da uđemo u ozbiljne ekonomske reforme i prilagodimo naše ukupne odnose, procese i privredu Evropskoj uniji. Ratko Filipović je nešto više rekao i o mogućnostima korištenja sredstava iz predpristupnih fondova Evropske unije. Za sve ono što mi treba da uradimo u svom prilagođavanju toj reformi koju treba da izvršimo, to sve ima svoju cenu. To košta. Mi u tom koštanju ćemo se osloniti i na fondove Evropske unije, ali ne možemo računati da ćemo zarađivati na Evropi. Zarađuju se isključivo na tržištu. Predsjednik Privredne komore Vojvodine odgovorio je i na naše pitanje da li na proleće očekuje vanredne parlamentarne izbore i da li će oni uticati na tempo reformi u Srbiji. Privrednici na to ne utiču. Inače, izborna kampanja uvek negativno utiču na privredne tokove. Međutim, da li je bolje da se ide na izbore, da li je za privredu bolje da se ide na vanredne izbore ili je bolje da se ne ide na vanredne izbore, u ovim uslovima ipak političari moraju proceniti. Ja mogu samo da kažem nešto što privrednici smatraju najvažnijim. Reforme ne bi smele stati. Privredna komora Vojvodine se i dalje zalaže za ozbiljnije sagledavanje reforme, jer je komorski sistem neophodan za kvalitetno vođenje ekonomske politike jedne zemlje.